Poštovana publiko, dobar dan. Asistenti poslanika. Inicijativu za asistentima poslanika podržavam, ali da asistente plate sami poslanici ili njihove gazde, a ne građani Srbije. Parlament nije mesto za pripravnike niti za edukaciju. Zato postoje druge organizacije, preduzeća, institucije. To što je neko doktor, inženjer, pravnik, preduzetnik ne znači da ima talenta i znanja za kreiranje javnih politika. Postoji metodologija koja podrazumeva znanje u definisanju problema, ciljeva, ciljnih grupa, korisnika, monitoringa i evaluacije. Dolazimo do znanja. Kada pozovete majstora u kuću, naplatit će vam dolazak i dijagnozu kvara. Izrada propisa, akcionih planova, strategija, zakona je ozbiljan posao. U Srbiji se na fakultetima to ne uči. Mi koji smo u civilnom društvu prošli obuke, utrošili decenijsko vreme za obrazovanje u kreiranju dobre uprave i građanske participacije, kažemo to znanje ima cenu. Ako želite da vas neko edukuje, ima da platite iz svog džepa. Neće vam proći da od poslanika napravite titular svojine. Ako niste sposobni za obavljanje posla poslanika, podnesite ostavku. Morbidno je u Srbiji stvoren narativ političara. To je neko ko nije aktivista, analitičar, istraživač, ekspert, novinar. Neko kome nije potrebno obrazovanje.